Pirot je poznat kao grad koji ima maltene sve srednje škole. Pre 10-15 godina pokušali smo da otvorimo i medicinsku školu, međutim nismo naišli na razumevanje. Sada smo se dogovorili sa školom Akademiju, u stvari Dositej Obradović iz Beograda, to je privatna škola, koja će otvoriti ovde istureno odelenje medicinske škole, srednje medicinske škole, sa smerovima opšta medicina, laboratorija, farmaceutski tehničar i zdravstveno-vaspitni rad. Počinje škola da radi od posle polaganja prijemnih ispita, u stvari ovih polumatura, gde će deca da se opredele da li žele u medicinsku školu ili ne. Oni su do sada, svi oni koji su želeli u medicinsku školu, da idu išli ili u Niš, Zaječar, Prokuplje, Leskovac. Znači, ovde ćemo im omogućiti da sa jako povoljnim uslovima, da vam kažem da će školarina koštati 1000 evra za godinu dana i da je plaćanje u ratama, 10 rata se plaća. Obezbeđena je znači literatura za to i mislim da profesori će biti odavde Piroćanci, tako da ćemo zaposliti određen broj ljudi iz opšte strukture, kao što je gimnazija, znači prva godina je praktično isto kao sva srednja škola. Od druge do treće godine će naši lekari predavati, naše sestre sa višom školskom spremom, u stvari sada akademijama koje postoji. Kada će biti iz Pirota, ovde će se polagati ispiti i plus toga, pre nego da počne školska godina, redovna sa prvom godinom, mi ćemo omogućiti i onima koji žele da se doškolavaju ili prekvalifikuju, da se prijavljuju i da već od sledećeg meseca počnemo sa ispitima za vanredne školarce, kako da ih nazovemo, koji žele da promene struku i da se prekvalifikuju. Još možda interesantno, za mene nije to dobro, ali za polaznike to da imaju prohodnost za odlazak u Nemačku. Znači, ova akademija ima ugovor sa Nemačkom. Znači, ko želi da radi posle završene škole, moći će da bude organizovan, ne da ide samostalno, nego da preko ove škole ostvari sva prava koja mu sleduju. Dobro, nadamo se da ćemo da kvalifikujemo i obrazujemo kadar koji će ostati u zemlji. To je prvo nešto što je ovo sad potek. Zato sam ja rekao da meni ne odgovara, ja bih više volao da oni ostane. A ono što hoću da vas pitam, ja pretpostavljam da ste vi uradili neku analizu i tržište i ono što je realna situacija, ali koje pre 10 godina nije bilo zainteresovano. Pa smo imali istureno odeljenje ekonomskog fakulteta iz Niša koje želo ovde da organizuje predavanja, ponovo nije bilo zainteresovanih. Kako procenjujete da će ovog puta biti zainteresovanost ajde učenika pa i njihovih roditelja? Pa njihovih, gledajte, mi već ovo radimo skoro godinu dana. Dok dobijemo saglasnost ministarstva i svih ono procedura koje je morala prođe, ali smo pustili abar, kako kažu Piroćanci, i imamo veliki broj prijava koji bi želeli da se vrate. Čak i oni koji su upisali već prvu godinu u Zaječaru, Nišu, Boru, želeli bi da svoju decu vrate i da im otvorimo i da upišemo drugi razred. Mi smo se složili s tim što mora, na primjer, da najmanje 5 deteta imamo, da ne možemo za jednog da organizujemo drugi smenu. A ovde 37 deteta sada imamo koji pohađaju školu, srednju medicinsku školu u ovim mestima van Pirota. Prema tome, ako ima interesovanja za 37, neka desetak, 15 deteta ostanu ovde, to je sasvim pristojno, a garantovano će imati izuzetno dobre kvalitetne predavače, jer mi imamo ovde pre svega u gimnaziju i srednjim školama izuzetna predavača srpskog, matematike i svih ostalih predmeta. I plus, stručne predmete će predavati najbolji lekari koji, a znate da u Pirotu imamo i doktora nauka, medicinskih nauka, magistra, primarijusa, tako da ćemo njih sve da angažujemo da u praktičnom delu i stručnom delu budu najbolji predavači i oni će imati priliku, zato što vi rekli, videće s kim raspolažu i najbolja deca će najverovatnije imati zaposlenje ovde u Pirotu.